Stvarno, što reče ti sad, kolega, u rečenicu, kakvi ste vi projekat bili zapravo? Stvarno, mislim da je to sasvim dovoljno da se kaže, ali eto kad pričamo o početcima samo, kako je zapravo sve krenulo iz neke vaše perspektive? Da, to sam pričala baš puno puta. Sigurno sam. U pitanju su bili stvarno vrhunski muzičari. Inače, ova pesma Pare Pare je od Voja Aralice, koji je inače radio za filmove, za kulturne filmove, jako ozbiljan muzičar. Tako da smo ovu pesmu uzeli od njega. Tada je postojala izdavačka kuća Komuna, koja je izdavala inače filmove i bila poznata po tome. Mi smo uradili jednu pesmu i jedan spot, njima se to jako dopalo, tako da su posle toga uložili novac, eto, koliki je bio potreban za naš ceo taj projekat. Organizovan je casting na koje su došle sve manekinke grada Beograda, tako da smo nas četiri izabrane. To su stvarno vrhunski muzičari su radili na tom prvom albumu, kao što sam rekla već, Voja Aralica i dosta vrhunskih muzičara. Tako da je urađen taj prvi album i mi smo gotovo posle prve pesme i prvog spota odmah napravile onako bum, što se kaže, i krenule baš onako da radimo punim tempom. Evo, ja imam sreću da sam od 13. godine već počeo da upoznajem sve te ljude iz tog posla, kao i Voju Aralicu i, na primjer, Maksu Ćatovića iz Komune i celu ekipu koja je tada radila sve izvođače i grupi, sve pesme, ono. I ja se sjećam da su to bili studiji, oni pravi studiji. Znaš, ti danas studio kao studio u Ćoškiću, nešto ovamo namo, sve se zamaže s nekom kao kožnom garniturom, led diodom, ali profesionalac kad je tu, tu su neke komponente, levo, desno, taj analogni zvuk je mnogo zanimljiviji bio, ono, snimalo se na onaj trakaš, pa kao nije bilo ono da možda pogrešiš 20 puta, nego je snimale ono frku kad ste snimale ili je to teklo lagano? Da, naravno. I ne znam, evo sad, znači ova pesma Pare Pare, svima je u pamćenju i u glavi su vaši vokali. Ali ja ne znam evo koliko posto ljudi se fokusiralo na ovaj aranžman i na muzički deo ove pesme. Pesma je u funky fazonu urađena. To je tada u to vreme bilo jako popularno. Ovo je i u ono vreme, evo danas, ono sad ovo u Njujorku, u svim diskotekama, klubovima, bilo gde da pustiš, mislim, širom sveta, ja se ne znam, majke, ovo je toliko ludilo. Sad sam, brate, se baš udubio dok je išla pesma i bukvalno se naježio. Da, zato što mi smo tada bile klinke baš. Ja sam, na primjer, kad sam ušla u grupu imala samo 17 godina. Ostale devojke su bile po 2 godine starije od mene, ali uglavnom smo bili deca. Tako da zbog tog atraktivnog izgleda i svega toga nas su neozbiljno shvatili. Jasno, znači tako je bilo. Ali sve jedno, mi smo ozbiljno shvatile posao, tako da smo rano krenule da radimo. I baš onako, tad je i Srbija, i Crna Gora, i Makedonija bila... Pukljimo šamar, ja molim te. Znači, kako misliš da pričamo? Pa slušaj ga što radi. Hajde opet. Pa kako da pričamo, čovječe, silo? Ovo je mud, bukvalno. Ali stvarno, kakva je situacija bila? Niste nekako bile svaćene u početku ozbiljno? Pa jeste, da. Kako niste? Pa nismo, zato što smo bile klinke. Cijela država vas je slušala u početku. A dobro, i nijesmo bile popularne, ali nisu nas shvatili ozbiljno, zato što je to tako bilo sve atraktivan izgled, fokusirano više na taj neki vizualne efekte i tako dalje. Ali, eto, godinama je pokazalo da je ta muzika ostala i dan danas da se sluša, samo to govori o kvalitetu.